Ajde da nastavimo, Zola. Možda nastaviš nominaciju. Ja bih samo da Zoli odgovorim. Može, može. Uglavnom, sve sam rekao ono što mislim samo. I smatram da sam bio u pravu za sve ono što sam rekao i na neki način da je i Mensur to potvrdio indirektno sad i u ovim reklamama jer sam slušao o čemu je pričao. Naravno da je on raskinuo odnos njegovom odlukom, ali ne isključivo zbog tog što on smatra da tako treba. To je moje mišljenje. I... Ne, on i dalje govori, nije moj odnos bio najgori. Pa dobro. Da li ti dalje ne pričaš o svom odnosu? Ajde, to ćemo na kraju kad budeš, ja imam 100 pitanja. Tako da... Evo, ja ću posle Zoli na nominaciju. Može, može. Eto, nema šta. Uglavnom, ja sam u suštini sve rekao naš lični odnos. Jel, možete malo tiše samo? Već, kao što sam rekao, korektan. Nadam se da će tako i ostati. To je to što se tiče mene. Što se tiče koga da šaljem, poslaću naravno Mensura, jer Minu poznajem duže i s njom svakako imam opet bolji odnos nego s tobom. Ali opet i s tobom nemam loš. Tako da... Toliko hvala mene. Zola. Zola je poslao Mensura, evo Mensur hoće da mu odgovori. Ja hoću da odgovorim ovako. Stvarno nisam došao u reality i u zadrugu da se pravdam ljudima koji sjede za stolom, koji su moje kolege učesnici, koji žele da vjeruju i koji odigravaju svoj reality i koji vode priču na svoju vodenicu i iz nekih sebi poznatih razloga. Ja ću reći, nisu ušli ni majka, ni oni da raskinu moj odnos sa Milicom. Moj odnos je raskinut s Milicom i to je moja odluka. Nije meni ničega preko glave. Ja volim Milicu i meni će teško biti do kraja. Ovo je prvi put u životu da se ja nisam mogao da prekinem odnos kad je bio sa njom. Bilo mi jako teško. U ovoj sezoni je ljubav prema Mini, ja sam identičan lik u ljubavi. I sve se isto dešava, kako kaže gospodin. Isto radiš stvari, ne znam na šta aludira i šta hoće tim da kaže. Znači da naravno si da će... Pa ne, ja volim isto. Volim isto, ne shvatam, vezujem se isto. U ljubavi sam neko ko je isti, želi pažnju, želi ljubav. Shvataš, radi se o tome. Pa ne mogu da mijenjam, ne mogu promijeniti ljubav i voljenje. To ne, se to nikad u životu. Ne, mjesec dana pomeriti. Radi se. Radi se. Ja govorio. Ne. Ja sam govorio u septembru. Ovo nije reda za tebe. Radi košta, se. I košta ga svega. Samo malo. I sad on napada dobro mene. Ne napadam ja tebe. Pažnju, ne. Ne napadam ja tebe. Da napadaš mene. Ma kako te napadam ja? Ne veze sa. Nego ti meni nećeš da kaže. On meni hoće. Samo malo. Daj izvod da kaže. Aj samo da kaže. Koga sažaljavam? Ja vas rodio nisam. Tebe ti mene zanima. Ne moraš ti da iskreno, u pravu kako mislim ja. To, ajde čuvamo Mensura. E, to si u pravu, kako ti misliš? Ti ajde čuvamo Mensura da završimo. Ti možda misliš šta god hoćeš, to mene ne zanima. Izvoli Mensure. Tvoje mišljenje pije vodu. To je moje. Pa naravno. Hoću da kažem da naravno, da od kad sam dobio poziv, od kad je ona ušla, navode kroz pitanja koja sam dobijao, moje roditelji, moj brat, moja osoba koja mi je jako draga i bitna u životu, koju volim jer mi želi iskreno dobro i želi mi da sve najbolje u životu, mi je jako bitna. I to sam imao prilike da pokažem. I ljudi su mi kroz priču plasirali da ja treba da se sklonim iz tog odnosa. Gdje mene psihički to opterećivalo i bio sam u problemu sa Milicom. Kada nisam mogao da se upustim u potpunosti, jer znam da je to problem. Evo, kaže ti Stefan, nisi zbog toga bio. Ja sam bio u problemu sa Milicom. U problemu s Milicom si bio zbog njenog ponašanja. Od drugog dana. Samo zbog njenog ponašanja je dodato. To prouzrokuje zato što nam je loš odnos. Da. Ne zato što nema ljubavi između mene i Milice. To ko kaže, to taj je bolestan. Najbolesniji čovjek na svijetu. Između mene i nje postoji ljubav. Ali da ne bi produbljivao, to možete vidjeti da se iščuđavate, pa pričajte o ljubavima nekim koje nemoju veze. Kako onda možda se prekire ljubav, nemoj da prekidaš? Ja ću prekinuti za... mi se razilaže, ja ne mogu da pričam ono što drugima odgovara. Ja pričam ono što ja... Što prekidaš ljubav? Zato što smatram da ne može da se riješe neke stvari i da se produbljuje i da ide sve gore i gore u smislu da plavimo veću lakrdiju od odnosa u kojem postoji dosta ljubavi. A ne želim da me neko, da me gori od mene komentarišu u smislu... Molim? Ne želim da me neko komentariše u smislu niti da ljudi osuđuju mene za neke stvari, niti da se dublje stvaramo probleme našima, prvenstveno, jer bali mene ovo što je mene Milica danas udarila, mene to ne interesuje. To se vidi da te ja mene kažem, zanima. To samo ali, mi zanima. Ja sad razmišljam. Naravno da sam ja donio odluku da se mi odvojimo. Prvenstveno, evo nosim to sa sobom i naravno da mi je bitno. Jer ja kod te majke, kod tog brata idem kad izađem odavde, nemam gdje drugo.
Jedino da me lep Miće ugosti kad izađem odavde. Znaš, pa nikakav, pa ne trebaš mi. Baš zbog toga ja idem svojoj majci i svom bratu. O tome pričam. Ne treba, imam ja. Ne brini ti, nego kažem samo. Pošto aludiraš da je meni svega preko glave. Ne, ja nisam ostavio Milicu jer je ja ne volim, jer je meni svega preko glave. To nije tačno. Ja sam donio odluku da je za nas dobro da se odvojimo, da je za naše dobro da se odvojimo, da se ne bi produbljivali problemi koji možda nastaju, mogu da nastaju eventualno i tako dalje. Da mi neko nabija na nos. Pa ja isključivo imam pritisak od strane svih njih da ovo nije dobro. I ja to, ja postajem svjestan vremenom da to nije dobro. I razumniji sam. I to sve što mi je došlo, što čitam iz dana, svaki dan, iz dana u dan, me čini razumnijim i racionalnijim. I smatram da ova situacija koja se ponovo dogodila, da će da uznemiri i unese nemir ljudima i da će da ide sve dublje i dublje. I zato želim da, zarad dobro njenih, hajde, manje više, više visi na moje iskreno, da zarad mojih, da ne bi vršili pritisak oni jedni na druge, da se ne bi uznemiravali, da im ne bi bilo, ne znam koliko, loše, da meni ne bi bilo loše između ostalog. Ja smatram da treba da se udaljem od Milice, da se ona udalji od mene, ali da tu ne postoji ljubav, da je to lakrdija. Kakav god da nam je odnos, jeste loš. Nisam rekao da nije loš. Ima loših situacija i užasno je. Ali ja hoću da kažem da između nas postoji ljubav i postoji emocija. I vječito sam ja neko ko priča se da ne može biti voljen, da nije voljen, da svaka veza u koju sam ušao u reality, a evo to je druga veza koju imam, po jednu vezu imam u realityju, se govori da ja nisam voljen, da mene neko ne voli. Bez obzira na to, udarili mi, ne udarili me, nije bitno. Ne znači da me ne voli. Gotivite. Ne gotivi me. Voli me. Stvarno mi se Temirica voli kao ti nju. Pa ne znam sad na kantar da stavljam koliko koga volim, Milane. Svako ima svoj način voljenja. Svako voli na način na koji može i kako može da voli. Okej. Okay. Hvala ti, Mensure. Sad ćemo čuti Marka Osmakčića.